Čovjek pripada vrsti Homo sapiens, što će reći da je baš svaki, ali baš svaki čovjek Homo sapiens. Pitao sam naše sugrađanke i sugrađane trik pitanje: što biste napravili kada biste saznali da vam je susjed ili susjeda Homo sapiens? Evo što su nam odgovorili. Što biste napravili kad bi saznali da vam je vaš susjed ili susjeda Homo sapiens? Ja ne znam šta je homo, znam, ali ne znam ono na kraju, pa ne znam onda šta bi saznalo, ništa njegove, šta sad, ne bi mu zamjerila, šta sad, njegove pravo, jel? Njegove pravo, jel? Njegove pravo, jel? Njegove pravo, jel? Pa, ništa, popričao bi s njim, pozdravio ga, pozvao na kavu i to. Svašta me pitate, ništa. Koliko glupo pitanje. Ništa. Ne može biti. Što biste napravili kad bi saznali da vam je vaš susjed ili susjeda Homo sapiens? Di si stari, di si matori. Homo sapiens. Pa šta znam, rekao bi otkud ja živim na Vučedolu, pobogu. Ne znam, je li ovo pitanje da se vidi ko znaš šta je Homo sapiens, šta sam ipak akademski građanin ove države, ljudi. Mada sam profesor tjelesnog, nemojte me podcjenjivati. Nemojte mene to pitat. Ne bi ja odživjela. A ništa ne bi ne znam ni šta je to. Pa to je njegov život. Normalno komunicirali, to je to. Pa to i jeste. Ništa. Mislio bi da je jednak meni. Što biste napravili kad bi saznali da vam je vaš susjed ili susjeda Homo sapiens? Bože, sačuvaj. Što me briga? On ne bi ništa, šta? To je njegovo pravo. Ništa mu ne bi rekla, sam neko on mene dira. Ne znam šta to znači. Ništa. Ne znam što je to. Ne znam. Posjetila bi ga valjda da vidim kako kod njega to funkcionira. Možda bolje nego nama sad. Ne znam. Ništa. To je njegov problem. Što biste napravili kad bi saznali da vam je vaš susjed ili susjeda Homo sapiens? Šta bi napravio? Pa iskreno da vam kažem, ne znam. To vam je ono, to vam je ono, jel tako? Pa ne znam, iskreno da bude. Ne mogu da kažem. Nemam pojma. Stvarno ne znam. Homo sapiens. To ništa je, Homo sapiens je bio čovjek, ja. Čovjek. Pa ne znam, stvarno. Ne znam, ne zanima, ništa. Svako ima svoje pravo, šta. Što bi napravio kad bi saznao da je moj susjed Homo sapiens? Da. Bio bi sretan zbog toga. A šta je to? Nemam pojma. Čovjek pripada vrsti Homo sapiens, što će reći da je baš svaki, ali baš svaki čovjek Homo sapiens.